Kada je reč o Nenadu Aleksiću Ša i Mioni Jovanović, javnost se pita gde su oni i šta rade. Međutim, pojavila se informacija da Aleksić Ša prodao je stan na Novom Beogradu u kom je živeo sa bivšom suprugom i pazario nekretninu od neverovatnih 200.000 evra. Nekretnina nalazi se u Zemunu. A on je odlučio nakon izlaska iz reality programa Zadruga Sadam Elita da naravno i sredi to sve. Na društvenim mrežama pokazao je i omiljeni kutak dnevna soba koji je isredio sa Mionom Jovanović, a koji krasi veliki televizor, zanimljiva pozadina i moderna lampa. Posao gotov, napisao je Nenad Aleksić Ša. Mnogi se pitaju da li će Aleksić Ša i Miona Jovanović da i snime duet i kako će to sve da izgleda i da li će snimiti zajedničku pesmu. U emisiji Narod pita, Marko Janjušević Janjuš, Uroš Stanić i Jovana Cvijanović bili su gosti. Uroš je branio Aneli, a kažu neki da je Janjuš provocirao Uroša celo vreme. Međutim, iskoristio je priliku Uroš kada je Janjuš javno hvalio Jovanu da otkrije da je sa njom varao Aneli u beloj kući, a Janjuš je najviše pecka Uroša zbog fizičkog izgleda i njegovog seksualnog opredeljenja. Gledam nešto Uroša, ja bi poslao tim ljudima inspekciju što su mu uradili operacije. Mi smo mnogo bolestan narod. Kako neko može da napravi takvu kataklizmu u brade kao on tebi? Ličiš na transvestita, govorio je Janjuš, a Uroš mu je odbrusio. On ima loše mišljenje o LGBT zajednici, zato priča sve ovo. On je mene od uvek mrzeo, samo se na silu družio sa mnom. Da li misliš da bi bilo interesantno da nije bilo Janjuša, pitala je gledateljka, a Uroš kaže, ja imam harizmu i X faktor, tako da bi se snašao ja i bez njega. Mnogo mi je ružno da neko uzima sve zahvale kao i kada sam se ja istakao i pre njega. Ja sam i tekako bio viralan i bez Janjuša, Aneli i ja kad se snimamo imamo milionske preglede, govorio je Uroš. A da dođete ti imamo malo zajedno da se snimamo, što misliš koliko bi to bilo imalo pregleda, govorio je Janjuš i provocira Uroša. Da li će se njihov odnos promeniti ili će se biti ovako, ostavit ćemo svakako na vremenu da saznamo i da propratimo. Uroš Stanić završio je u suzama u emisiji Narod pita, pa tako je i gledateljka jedna rekla. Želim da pozdravim Janjuša, mnogo mi je ulepšao život. Uroš mi je ciljena tačka i nije znao da mi objasni šta je idiota, sada je kao doktor nauka. A Uroš kaže, ni ja nisam u školi ni na fakultetu da odgovaram na pitanja, već sam u studiju, ja sam za sve vas doktor nauka, dok me vi gledate na televizoru u 2 sata ujutru. A gledateljka je nastavila da provocira Uroša, te tvoje cipele su toliko odvratne, kao idiot neki. A onda Uroš kaže, vi mene konstantno vređate, nije sramota nemati, ja koliko god imam, ja toliko i priuštim sebi. A onda je Uroš i zaplakao. Zašto plaćaš, pitala je voditeljka. Zato što me stalno sprda za cipele, zato što me stalno sprdaju po društvenim mrežama, ja da imam za bolje cipele, ja bi kupio. Ovdje da me vređaju gledaoci i Janjuš da ih podržava. Boli me što me stalno sprdaju zbog seksualnosti i kakvu garderobu nosim, govorio je Uroš Stanić u emisiji Narod pita. Međutim, mnogi se pitaju da li će Miljana Kulić i Ivan Marinković ući u Elitu 8 i ukoliko budu ušli u Elitu 8, da li će biti skandal i da li će biti drama između njih dvoje. Međutim, mnogi se pitaju da li je ovo neki dogovor između Miljane Kulić i Ivana Marinkovića i da li će zaista da ukoliko oni zajedno budu ušli da naprave dramu drugima ili će biti drama između njih i to ćemo naravno da propratimo. Kada je reč o Eliti 8, kreće 7. septembra na Pink televiziji od 21 čas. Pitaju se mnogi ko bi to mogao da uđe i ko će biti učesnik ili učesnica najgledanijeg reality programa. Dok jedni pominju ime Aneli Ahmić, drugi komentarišu da bi možda Jovana Cvijanović mogla biti učesnica. Marko Janjušević Janjuš
Uroš Stanić, Marko Đedović, Matora i Menam samo se nižu. A da li će ući iko od njih i da li će možda neko se novi pojaviti ko će zaista da i pomeri granice, saznaćemo. Ono što je interesantno je to da je Jovana Cvijanović podelila na društvenoj mreži Instagram i najavu Elite 8 za septembar mesec, pa tako mnogi komentarišu da li će upravo i ona da uđe u Elitu 8 i ukoliko bude ušla, šta će ovoga puta da pokaže. Kada je reč o Slađi, Poršelini, Blindi, ona provodi vrijeme uživajući, pa tako i svoje slobodno vrijeme provodi u automobilu u kojem uživa. Nedavno prokomentarisala je da je Ana Korać najlepša devojka i da jednostavno bi voljela da posjeća na nju. Otišla je na operaciju nosa, pa tako je i rešila da uradi grudi i razno razne druge stvari, ali ne sve odjedanput. Inače, ona je stekla ogromnu popularnost i ogromnu pažnju u najgledanijem reality programu Zadruga. A na pitanje da li bi voljela da uđe u Elitu 8, rekla je da bi i da bi zaista voljela da uđe u Elitu 8. Na pitanje da li bi voljela više Farmu ili Elitu, ona kaže da je više ona za Elitu. A da li će Slađa Poršelina Blinda ući u Elitu 8, saznaćemo naravno kako vrijeme bude odmicalo. A sinoćnja vest rastužila je mnoge, a pojavila se informacija da je Uroš Stanić završio u bolnici i da ima probleme sa srcem. Tako je rekao da je dobio i terapiju kardiološku, da pije i da stres na njega jako loše utiče i da osjeća probadanje u grudima. Pa tako kaže, desila mi se situacija oko oca i naglo mi je pozlilo, probada me u grudima, govorio je on za pink.rs. A onda je progovorio o svom odnosu sa majkom. Rekla mi je da su se smejali ljudi i sladili našoj muci. Mi smo stalno u kontaktu, podržavamo se i udruženim snagama gradimo lepšu budućnost. Planiram da mama dođe kod mene i da započnemo život kakav zaslužujemo. Moju mamu su stresirale svađe, ali da sam je obrukao da me se stidi, to je čista laž. Mama i sestra su uvek bile uz mene, pa su i sada, a sa ocem i drugim članovima porodice nisam u kontaktu. Krenuo sam iz početka i trudit ću se da zaboravim prošlost, sve super. Jednom je morala da šapuće kada sam je pozvao da moj otac ne čuje da priča. Kada došao, moj otac ju je zvao da dođe kući. Drago mi je što je hrabra i što se ne obazire na mog oca i što je uz mene, govorio je Uroš Stanić za pink.rs. Šta će biti nadalje i ko će se ući u Elitu 8, ostavit ćemo na vremenu da propratimo.